Ko gubi, ima prava da se ljuti, kaže gradonačelnik Niša Zoran Perišić, aludirajući na komentare pojedinih stranaka o smeni direktora javnih preduzeća kojima mandat još nije istekao. Perišić tvrdi da će, kao što je i najavio, javni konkursa biti, ali da je neophodno da do tada budu postavljeni vršioci dužnosti koji će brinuti o poslovanju preduzeća. Mi želimo da raspišemo konkurse. U ovom trenutku to nije izvodljivo, sada će se postaviti vršioci dužnosti, a u dogledno vreme, u narednih 6 meseci, biće raspisani konkursi i nakon odlučivanja imenovani direktori. Još nešto što treba da znaju građani Niša, svi direktori koji izabere i koje u ovom trenutku vršioci dužnosti koje predloži Srpska napredna stranka, sad ne govorim kao gradonačelnik, govorim kao predsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke, svi vršioci dužnosti koje predloži Srpska napredna stranka imaće blanko ostavku potpisanu u slučaju bilo kakve aktivnosti, delatnosti koje je mimo interesa građana, koje je mimo interesa preduzeća, sa bilo kakvom naznakom nečeg nelegitimnog, nelegalnog, biće smenjeni. Iako je većini smenjenih direktora članova DS-a mandat još važeći i postoji mogućnost da tuže firme, gradska uprava se ipak odlučila za njihovu smenu. Bilo kom građanju Niša, pitajte ga, šta mislite o direktorima javnog preduzeća, šta mislite o stranačkim zapošljavanjima, da čujete šta će ljudi na ulici reći. Ili moj glas ovde za nešto bitan, ja sam morao da sačekam ovo vreme, morao sam da prođem ovu golgotu direktora javnih preduzeća koji vas ne pitaju ništa. Jedna od stvari koje ćemo sada promeniti je upravo taj odnos javnih preduzeća prema gradu. U ovom trenutku bilo koje javno preduzeće može da donese svoju sistematizaciju i da kaže mi od sutra treba da imamo još 100 novih zaposlenih. Znate li ko daje saglasnost na tu sistematizaciju? Ne ja, ne gradsko veće, nego njihov upravni odbor. Mi dajemo samo plate, mi ne dajemo saglasnost. To mora da se promeni. Na spisku smenjenih direktora i predloženih za imenovanje nalazi se javnosti i poznata i nepoznata imena, ali se dosta prašine diglo oko predloga za imenovanje direktora Direkcije za javni prevoz Miljana Jovanovića, bivšeg direktora parking servisa, jer su pojedini mediji objavili da je u toku krivični postupak protiv njega. U Niškom odboru Ujedinjenih regiona Srbije, koji ga je i predložio, to demantuju dokazima. Na osnovu papira koje je dostavio, za njega lično mislim da je uspešan direktor bio, da nije član stranke i ja ne znam, privatno je vodi firmu koja je vrlo uspešna, koja nema veze sa sukobom interesa, slična delatnost se ne radi u parking servisu. Šta još treba da ispuni kriterijume javnog mnjenja? Odlukom odbora za imenovanje Niške gradske skupštine smenjeno je 13 direktora javnih preduzeća i ustanova članova DS-a. Niške demokrate za ovakvo smenjivanje u toku mandata i bez ikakvog obrazloženja kažu da je protivzakonito i nelogično. Tvrde da se u stranci već interno razgovaralo o eventualnim podnošenjima tužbi protiv preduzeća kojima su direktori rukovodili, ali da će to biti individualne odluke koje će direktori sami donositi. Iako zakonski rok od 7 dana koji od zasedanja odbora za imenovanja do sednice Skupštine grada mora da prođe, prema nezvaničnim informacijama koje Televizija 5 ima, već sutra će se raspravljati o razrešenjima i imenovanjima novih vršioca dužnosti direktora javnih preduzeća na 3. sednici Gradske skupštine.